Ti na OnlyFansu. Sa mnom da se priča kao da je neko piškio u pesku sa mnom kad sam bila mala. Konkretno, pušta po mom mišljenju ljude koje ja nazivam podguzne muve oko sebe. Zeta, nemam... I dobro dan svima, ja sam Subotić Aleksandra i dobrodošli u moj talk show. Moj današnji gost je moja mama Ljuba Pantović, od koje mnogo očekujemo. Dobar dan, ja sam Subotić Aleksandra i pogledajte moj novi video. Može se hvali. E sad, ja sam se usudila da te pitam neka pitanja koje evo sad Mirko nas snima, meni će biti sramota te pitam pred njim, ali prosto što novinari ne smiju da te pitaju jer ja imam hrabrosti, pa ti ako ti se ne sviđa pitanje, ti nemoj da odgovoriš. Zahvaljujući tebi postao sam imuna na sramotu, tako da izvoli pa pitaj. Da, ja ću sve, mene kako se zove ne smije da bije i ako bude tukla to je nasilje u porodici, tako da je to mnogo gore. Krivično delo nego si napala pravdu. Češ da vidiš ti ko deli pravdu ovdje. Evo ovako, pre svega danas moja mama slavi rođendan i želimo ti srećan rođendan. Hvala. Da li želiš da nam otkriješ koliko si godina napunila i kako se osjećaš u svojim godinama? Napunila sam 31 godinicu. Mama, nalaži se, pričamo iskreno. Šalim se, napunila sam 45 godina, ako se ponašam kod imam 17. Ali obzirom kako izgledam, a to je apsolutno fenomenastično, tako se i osjećam. Da li imaš neku neostvarenu želju i koju imaš, koja bi to bila? Jao, imam. Koju? Imam neostvarenu želju. Da ja završim fakultet, jel? Ne ti, nego ja da ga završim, jer ga zbog tebe nisam ni završila. Nije ga zbog mene završila, zato što sam ja tada bila mala beba. Sa tobom sam ga upisala, ali nažalost nisam daleko odmakla, tako da eto, to mi je neostvarena želja. E sada krećemo, sada ti onako zadiremo direktno u te privatne odnose i to je ono što ljude najviše zanima. Generalno ljude najviše zanima svačiji privatan život. Ja bih sada voljela prvo da te pitam za tvoju drugu ćerku. Javno zanima da li su u dobrim odnosima, da li je viđaš i koliko joj pomažeš. Pa, za javnost će da ostane upravo ono što oni znaju, a to je da njih ne treba da bude briga za moju drugu ćerku. Većina njih ne zna ni da je imam, eto da potvrdim da je imam. Možete da je prepoznate po tome što izgleda kao mini Ljuba, vrlo liči da, na mene. Da, jako, inače ne izgleda kao mini Ljuba, izgleda kao Jumbo Ljuba, pošto je više od tebe za jednu glavu, ali generalno isto ti. Ali lice je identično, tako da možete tako da je prepoznate, a... Obzirom da je ona jedina osoba koju sam uspela da spasim od zla koje se zove javni život i novinari i svi ostali, neka onda tako i ostane. Dobro, ja mogu da kažem da se vi u korektnim odnosima i da sam čak čula da ti se Zet javlja s vremena na vreme. Ne, ja Zeta nemam. Kako nemaš Zeta? Bože, bože. Ne, pisala mi neka budala na Instagram, ne znam. Hoćemo ovo da sećamo da pušamo. Puštaj sve, ne zanima me, ne može sa mnom, mora da se zna kako se priča. Zeta nemam. Nijednog? Pa jedan se bori za poziciju Zeta, ali vidjet ćemo šta će tu da uradi. Tako da, eto, toliko. Dobro, idemo na sljedeće pitanje. Počeli smo vrlo ovako oštro. Da li si pogledala moj prethodni intervju sa mojim tatom i kako reaguješ na njegovu izjavu da si ti njegova najveća ljubav? Nisam gledala, samo su mi ljudi poslali taj isečak, a gluposti neću komentarišati. Dobro, idemo dalje. Nešto što jako zanima moje pratioce i tvoje pratioce, pretpostavljam je tvoj odnos sa Dalilom Mujić. Poznato je to da si ti neko koji njoj bio zaista veliki prijatelj i oslonac, šta se tu dešava i da li nju večeras ja da znam, da očekujem na žurci. Ovako, ja kad sam nekom prijatelj, ja jesam prijatelj. Sad, ko je meni prijatelj, to je uvek vrlo diskutabilno, ali ja njoj jesam definitivno i uvek ću i da budem kad tu treba da budem. Jedino što je razlika, što na primjer, eto, ona konkretno pušta po mom mišljenju ljude koje ja nazivam podguzne muve oko sebe. To su oni licemeri i oni laskavci. Od kojih meni otpada kosa, to su oni što pričaju gdje si dušo, kako si divna, jao, najlepša si, najbolja si, ali to su u stvari jako zlonamerni ljudi i njoj je greška što ona prioritet daje takvim ljudima, a ja nisam lik koji se lakta. Znači, za mene zna ko je dobar sa mnom, ja sam uvijek tu negdje, ali da ti se namećem, da iskačem iz bunja, neću sigurno. Znači, ako me niko ne zove, ne zovem ni ja, Bože moj. Znači, ako ti se javi, ti si uvijek tu za nju. Pa naravno, ja sam uvijek tu za sve ljude
sa kojima sam ja dobra, a nema ih puno, ona je jedna od tih sa kojima sam ja dobra. To da li ste se vas dve raspravljale na vašem nivou godina kao devojke i tako dalje, to mene ne zanima. Znači ja gledam kakav je čovjek prema meni. Naravno, ne mogu budem dobra s nekim ko tebe, ne znam ni ja šta da ti uvijek. Mi se nismo raspravljale. Ali vas dve ste se koštale blokirala, kao... Ali blokirala sam je zato što su mene ponovo povezivali sa nekim onim crnim magijama. Pa znam, ali i ti ona pravite iste greške. Umjesto lepo okrenete telefon i raščistite šta imate, vi slušate idiote oko sebe i svađate se. Znači to i jeste. Dobro. I njena, a i tvoja greška, tako da shodno tim greškama ja sednem sa strane i gledam, niti ću da se mešam, niti me zanima. Onda bih volala isto da se nadovežeš i iznese svoje mišljenje o Dejanu Dragojević. Što se tiče Dejana, ja nemam ništa ružno da kažem za Dekija. On je za mene i dalje Deki, dobro, zato što je on dečko koji nikad ružno reč nije rekao za mene. Uvek me podržavao, smatram da je realna osoba. Dobra osoba. Da, na kraju dan ispao mnogo bolji nego što smo, nego što sam ja lično mislila da jeste. Pa, jednostavno, realan je. Čak i kad je bila ta situacija gde je i on trebao da se postavi između mene sa kojom sam dobra, svog brata, ovoga, onog, on je rekao onako kao što ja kažem. Situacija je takva, idite svi u tri lepe, ne mešajte mene, raščistite šta ima. I ja to poštujem. Naravno, hvala mu za sve reklame ikada koje mi je dao za moj program i što je jednostavno prema meni uvek bio fair. Za druge, kakav im je bio, ne zanima. E sad, imam jedno opasno pitanje za tebe koje mi je ovako sramota da te pitam, ali ja ću da te pitam. Pitaj. Jer ja sramotu nemam. To znamo. Odakle ti na OnlyFansu? A ko je rekao da sam ja na OnlyFansu? Cijela Srbija priča o tome. I u emisijama se da se takmičite ti neka Branka Black Rose koja je popularnija. Ne takmičim se ja ni sa kim, ja sam šampion, to se zna u sportu, sportski šampion. A to da li priča cijela Srbija, sad ću ti onako na jedan divan način kažem, a šta je o tebi pričala cijela Srbija i šta je bila istina? Mene, ja sam ne. Ja se ne mešam, ja se svoju privatnost ne iznosim. Evo, sad ću da ti kažem jednu stvar. Tako je, sad ću ti kažem jednu stvar. Čitala sam jednom u teretani prognozu vremena u Kuriru. Dobro. I pisala je, ne znam, bit će 25 stepeni, a pogledam kroz prozor, ono, minus 10. Ja kažem ovima u teretani, jao, bit će za 3 dana 25 stepeni. Oni kažu, si ti kreten, bre, da si ti to videla? Kažem, pa pisao u Kuriru. Oni mi kažu, a šta je Kurir pisao o tebi? Pa dobro, ali ima jako puno sportiskinje naših i to je meni vrlo specifično da ste naše kao poznate sportiskinje na kraju završene na OnlyFansu, pa mi nije jasno zašto to. Pa to završe one koje nisu uspjeli u sportu možda. A druga stvar, primitivizam sa Balkana nikad neće otići. Koliko god se Balkanci raseljavali, svako svoje dupe nosi sa sobom, tako i primitivizam. Znači, odmora da te pitam, ti se ne slikaš gola za OnlyFans, nema tvoj gola slika. Prvo, primitivizam, gde piše i da li negde piše da na OnlyFansu, ja nisam videla ni Filip Plain da se skinuo go. On čovjek ima OnlyFans. Dobro. Znači, OnlyFans je platforma koja dobro, se zove ja pitam direktno. Samo za fanove. Isto to sad imate kao na Instagramu, isto to imate. Da li će neko slikati dupe tamo i staviti ili će ostavi recept za hranu? Ti reci direktno, slikaš se ili se ne slikaš? Tako, ne slikaš se, gola za OnlyFans. To ne slikam se, a to većina ljudi koja komentariše, to su one što se slikaju gole pa šalju kumu, pa šalju zetu, pa šalju ovom i šetaju se sa njim okolo naokolo. Tako da ti što to komentarišu bolje nek malo onako okrenu ogledalce ka sebi i prekontrolišu svoje sličice, pa onda neka dobro, druga mislim, komentariš. Generalno kod nas taj, ja te zato sve pitam što ljude zanima, ja sam morala te pitam i htjela sam se nadovežem da kod nas dosta tih nekih poznatih ličnosti dama koje se vezuju za prostituciju, baš taj OnlyFans poisto već sa tim. Ne, to je velika greška, na OnlyFansu nećete naći nijednu prostitutku zato što one ne smeju da budu na OnlyFansu. Bok. Pa zbog zašto, zbog zato. Eto, ima više razloga. Pa ljudi neka malo uključe mozak ako ih to toliko zanima. Evo ja kažem i to znam, nekima je i nuđeno, devojkama za koje se zna da su prostitutke, niko nije smeo da prihvati to i nisu mogli ni da budu prihvaćeni. Eto. Dobro, da li sebe smatraš uzornom majkom? Da. Misliš da si uzorna majka? Da, mislim da sam uzorna majka zato što ja ne postavljam postulate kao balkanske seljačine.
da li ću ja da imam maramu oko glave i da budem odrpana i da idem i da kukam i pričam balalajke da su mi deca na prvom mestu, to za mene nije uzorna majka. Za mene je uzorna majka, majka koja daje svoj maksimum u datom momentu. Znači, ako žena nema ni 2 dinara, a ona štedi mjesec dana i uštedi 1,5 i kupi svom detetu kiflu, to je uzorna majka. To je majka koja je mjesec dana štedela taj 1,5 dinara. A nije uzorna ona što dođe napirliteno sa napirlitanim detetom i upiše ga na 700 sportova da ga ne bi gledala kod kući i ona je kao uzorna majka. Ne, to je po meni žena koja neće ni da vidi svoje dete. Tako da ja jesam uzorna majka i itekako. Decu sam odgojila najbolje što sam mogla. Da li si zadovoljna svojim proizvodima? Donekle. Kako pitanje? Donekle jesam, donekle nisam. Nisam zadovoljna ni sa tobom, ni sa Goranom što se tiče ispuštenih potencijala. Vas dve ste imale potencijal za što hoćete. Pola toga niste, ne pola, 70% ste bacili u đubre. U tome je kumovala druga strana, jer sam ja ispala u jednom momentu glupa. A glupa po pitanju što sam htjela budem normalna. I tu mi se pokazalo da ja ne treba nikako da budem normalna i da ne pratim taj balkanski seljačizam. Ne, ne. Žene, evo, savjet za žene. Ukoliko muž nije valjao, otac je vaše dete, noga u dupe i zabrana viđanja dok deca ne budu punoletna. I završena priča. Ukoliko taj čovjek ne valja. Ja sam mislila da budem normalna i pustila decu da odu na vikend, onda su se vraćala pokvarena kao da nikad nisu ni bila kod mene, pa onda seci uši, krpi dupe, to se tako kaže i na kraju imaš polovinu od onog što si ti pravio. A to se na tebi najlepše vidi. Dok si bila kod mene sve vreme, trenirala si aikido, trenirala si tenis, imala sve petice. Kad sam ja postala budala i rekla možeš na vikend kod tate, tad je krenula nizbrdo ocene, tad je krenulo neću na sport, tad hoću da budem mafija, tad hoću u kola, tad hoću frajere da jurim. E, tu je najveća moja greška u životu, je taj moment kad sam pokušala budem normalna, onda sam to sasekla, ali ste vas dve već odrasle, pa je vama naravno to bilo super da ne mora ništa da se radi, ne ide se u školu, to, bože moj, to svakom detetu odgovara. Ja ne iznosim svoje mišljenje, ja sam ovdje samo voditelj. Pa evo, ja ga iznosim, pitala si pa sad ću ti slušati. Hvala ti, pa dobro, ja ću ti mi slušati. I Gorana ja isto. Profesionalac. Gorana je isto, još gore omanula. Mene zanima jedna strana, tvoja strana, ja pitao prethodne nedelje, sam pitala Karađođe, i to sve, ja se vama ne mešam, mene samo zanima vaše mišljenje na određene teme. Ja bi ti ovim putem čestitala rođendan, rekla ti da ne budeš tako nadrljana i zahvalila se ljudima što nas gledaju. Hvala vam puno. A ne, još se... pitanja? Nema više pitanja, dosta je bilo za tebe. Evo, imaš kako se i ona uplašila. Dobro, ništa, hvala što ste nas gledali za sve savete, life coaching i to kako da očistite vašu okolinu čeličnom metlom od loših ljudi. Možete mi se javiti, napravit ću formulari za to pored Perfect Shape program. Vidimo se, ćao!